Бог те сприйма, хочеш да будеш негов, ма има друже да немаш ману, не смеш да имаш ништа. Мора да будеш у тип-топ форми. Мора да будеш спреман на жртву, конечно. Мене је, верујте ми, јако тешко било. Кад сам ишу у Америку, то је такав напор био. Ја сам себе тамо дао до максимума. А мене то лако било. Јако се још нисам физички опоравио од свега тога. Ја само носим прелепе, прелепе успомене, јако лепа искуства и све остало. Иако је сам имао проблема и био болестан, и имао искушенја разних, и напор невероватан, и мало спавања, и свашта нешто. Човек мора себе да, и то је, браћо и сестре, моје подвиг, и то је, браћо и сестре, моје пост, и то је исповедање вере. Не то што ћемо идемо у, не знам, у цркву и да упалимо свећу. Или ћемо, не знам ја, да не едемо месо 7 дана. Ма ко ти то тражи? То је почетак, друже. Па ти си остао на том нивоу, ти си на том нивоу 20 година. 7 дана постиш на воду и се причестиш. Шта то Богу значи, бре? Шта то значи? Ти то прикукаш тих, брате, неделју дана. Прикукаш, бре, ко да се свиња кланје, бре. Моји кучићи, бре, не кукаю толико. Мора човек себе, кад идам негде на нека путовања, ја себе припремам. Починјам да једем мање, док не дођем да једем један по два по дневно, спава мање, док не дођем до тога да спавам само 5 сати за 24 сата. Припремам се на све, да тако функционишам, навикавам организам на све то. Богу си потребан, и Бог ти даје, али Бог и траши. И та љубав наша, то сам већ причао, обавезује. I ti moraš to da budeš spreman. I meni je mnogo drago. Jedni ljudi su to dolazi i mladi. I pita me čovjek zašto sam ja izabro njih, ne znam. Ja sam bio u Makedoniji kad sam bio s Fićom. Ja vidim dvoje ljudi, nekako mi ne pripadaju tih grupih ljudi tu. Drugačiji su i po izgledu i po svemu. Rekao, dakle ste, rekao, vas dvoje, rekao, mi smo iz Beograda. Ako ste ovde možda negde tu na odmoru, pa ste došli i čuli da sam ja u Bitolj došao ili... Ne, ne, oče, mi smo videli tamo da ste rekli ste u Bitolju, mi smo sedeli u kolu u Beogradu i došli u Bitolj da vas tu sretnemo, da budemo na liturgiji i da se vidimo tako s vama. I u meni poslije kaže, zašto sam ja izabrao njih vamo tamo? Kako da ne izaberem kad si ti spreman da samo da se vidiš? Nisu oni tražili seanse sa mnom, ne znam, neke posebne, nešto... neke molitve, nešto ovo, nešto ono. Samo da budu na liturgiji. Nije svako kadar, ne možeš svakoga da uzmeš. Ni za prijatelja, ne možeš svakoga da uzmeš, ni za učenika.